Likovna kolonija Udruženja likovnih umetnika Pirgos Art biće održana od 30. juna do 2. jula na Keju kraj Nišave. Prema rečima predsjednika ovog udruženja Jovana Panića, učestvovaće više od 20 umetnika, koje će kroz različite tehnike svakog dana trajanja kolonije od 10 do 17 sati stvarati dela posvećena Pirotskom Keju. Cilj ove, da kažem, akcije i ovog događaja je da se zabeleže trajno lepote ovog našeg Keja, na platnima, različitim tehnikama, akvarel, akril, ulje na platnu, bit će tu i mozaika, možda će da bude neki drvodelja koji će to i u nekom dubrzu da prikaže, tako da je to jedinstvena prilika da zabeležimo sve lepote ovog našeg predivnog Keja. Kolonija se održava pod sloganom Slikajte sa nama, a u čast Keja, čije je izgradnja počela pre tačno jednog veka. Građani će imaju priliku da vide to na licu mesta kako umetnici rade, a neko ko ima afiniteta i volje i želje da proba, može da proba, tako da je to super jedna ideja da privučemo mlade, da se okrenu umetnosti i da jednostavno popularizujemo umetnost. Aktivnosti će vjerojatno biti od 10 do 1, posle imamo sat vremena pauze, posle toga imamo poslepodnevne aktivnosti, ali su sve orijentisane ka slikanju, ka umetnosti, ka zabeležavanju najinteresantnijih delova naše Keje. Održavanje kolonije Slikajte sa nama pomogla je lokalna samouprava Pirota i održava se u sklopu Pirotskog kulturnog leta.